kad je ovaj glupi kavez otvoren, šta kažete da odemo amatorom u posetu? Daj! Pa, ispade da si bio u pravu, matori. Zarobljen u tom kavezu sve te godine, a nigde da bežim osim ovde gore. Nešto sam ipak shvatio. Petljanje sa svetom prostih smrtnika je potpuni bedak. Ne, čoveče, ovako!